Poštovani građani Srbije, nalazim se, kao što vidite, na svom radnom mestu u predsedništvu Republike Srbije na 80 do 100 metara udaljenosti od demonstranata i dela nasilnika koji pokušavaju i dalje da zauzmu gradsku skupštinu grada Beograda. Želim da vam kažem da ne brinete, građani Srbije. Iako su scene dramatične, jer mi volimo svoju zemlju, volimo svoj grad, nismo navikli na to da nam neko lomi prozore, da nam neko ruši našu kuću. Da ne brinete zato što nikakva revolucija nije u toku, ništa od toga im neće poći za rukom, a da se mi trudimo da blagom reakcijom, mirnom reakcijom, ne povredimo nekoga od slučajnih demonstranata. Večeras na skupu koji je pompezno najavljivan kao najveći, skupilo se 2490 ljudi. U ovom trenutku, zajedno sa onima koji pokušavaju da provale u Skupštinu grada, ukupno je oko 1195 ljudi. Istovremeno, želim da vam kažem da su neki pokazali svoje lice. Pokazali da im je nasilje jedini način borbe protiv svojih političkih protivnika. Danima smo na to ukazivali. Danima smo govorili da se za to spremaju, jer znaju da narod ne želi za njih da glasa, jer znaju da nikada neće moći da dobiju narodno poverenje. I danima smo upozoravali i inostrani faktor. Šta je to što se dešava? Mnogi su se pravili naivni i nisu želeli ni da čuju, ni da vide šta je to što se događa. Hvala onim stranim službama koje su jasno stavile do znanja da znaju šta se priprema i obaveštavale i davale sve podatke i našim obaveštajnim službama koje su pravovremeno reagovale i tačno znale šta je to što nasilnici i siledžije planiraju. Oni koji su se zaklinjali u borbu protiv nasilja samo su još jedanput potvrdili da su prave siledžije nasilnici, da bi da ruše naše gradove, mesta, sela, kuće, našu državu pre svega. Nećemo im dati da sruše našu državu. Stigle su hiljade poziva iz cele Srbije ljudi koji hoće da dođu da brane Beograd, da brane Srbiju, da brane našu zemlju, da brane našu državu, naše institucije. Mi ih molimo da to ne čine, da ostanu kod svojih kuća. Država je dovoljno jaka, država je dovoljno snažna, njene institucije su dovoljno snažne da odbrane demokratiju, izbornu volju građana Srbije, da odbrane Srbiju, da odbrane Beograd. I to je sve što je potrebno da znate. Izgrednici, siledžije, bit će privedeni k poznaniju prava, uhapšeni, a posle toga nadležni državni organi reagovaće u skladu sa Ustavom i zakonom. I uvek ćemo se tako u buduće i ponašati. Ono što je takođe važno, pošto i posle ovakvih događaja možete da vidite da u regionu su počeli da slave i govore o uspešnoj revoluciji koja je u toku. Jasno vam je da to nije samo proizvod unutrašnje pameti ili nepameti, već je to proizvod mnogo ozbiljnijih geopolitičkih okolnosti u kojima pokušavaju da uruše samostalnost, nezavisnost i suverenitet Republike Srbije. Sačuvat ćemo slobodu Srbije, jer je to najviša vrednost. Sačuvat ćemo samostalnost, nezavisnost i suverenost naše zemlje. Odbranit ćemo našu Srbiju, samo vas molim da sačuvamo mir, budite spokojni, država je sigurna i državu im nećemo dati da nam unište. Našu kuću sačuvat ćemo, živela Srbija i živela sloboda.